Ono o čemu se danima unazad priča i o čemu se pisalo i piše i dalje, jesu najmoćnije žene u Srbiji. One vladaju Srbijom na Blicovoj listi 100 najmoćnijih žena. Uglavnom su dobro poznate imena iz sveta politike, ekonomije, zdravstva i estrade. Kako se takve liste sačinjavaju uopšte i šta je potrebno da bi neko u Srbiji bio moćan i da bi se našao na ovoj listi? To pitamo Borislava Miljanovića, direktora regionalne komunikacijske grupacije Reprezent i profesor doktorku Slavicu Đukić-Dejanović, 61. na listi najmoćnijih. Dobro jutro, dobrodošli. Da li vam imponuje što ste u društvu jedne od najmoćnijih? Izvolite. To je pitanje za vas. Da, kao pravi. Jeste, pa tako. Kako drugačije. Dobro jutro, dobro jutro. Jel vam prije što ste u društvu najmoćnije žene? Jedna od najmoćnijih. Kako da ne, ja sam kao uvek okružen, u društvu sam žena celog života. Da. Malih. A i boga mi i moćnih, najmoćnijih. I moćnih, tako je, tako je. I mogu vam reći, lepo je biti u društvu žena generalno, a pogotovo uspešnih i žena kao što su Slavice. Slavice, je li vas iznenadilo? Čini mi se da kolega mi je rekao kada ste razgovarali da vi niste ni znali da ste se ponovo našli na ovoj listi. Ove godine nisam očekivala zbog toga što zaista nisam u žiži javnosti kao što sam to bila u vreme kada sam bila predsjednica Skupštine, u tri navrata ministarka, dakle nisam u vladi, radim svoj posao profesionalni kao psihijatar u Belmediku, tako da jesam savjetnica, ali savjetničke funkcije su iz pozadine i nisu tako vidljive. Očekajte, se osjećate mi kao najmoćnija žena? Jedna od najmoćnijih. Pa ja iskreno, sam termin najmoćnija, verovatno ćemo ga danas malo elaborirati, pa će mi biti malo i jasniji, pa osjećam se kao neko ko traje u javnosti i pretpostavljam da je upravo eho takvih šumova različitih me doveo u ovako dosta zavidnu poziciju. 61. mesto, 100 žena koje su na neki način verovatno u javnosti Srbije poznate. Vi nebitno da ste na javnoj funkciji ili niste, da ste više pozicionirali ili niže, vi se, boga mi, nalazite poslednjih godina među ovih poslednjih 15 godina. Da, dugo sam već među njima. Da, najmoćnijih. A kažite mi, evo, kaže gospođa Đukić-Dejanović, kaže, iznenadila sam se, nisam nešto u javnosti. Od čega zavisi to? Ali evo, imamo ovde, pronaći ću, ali na dosta višoj poziciji su i neke ministarke koji gotovo da nema. Jasno. Ne viđamo ih. Da li to ima neke veze? Pa, prvo, sve te liste su subjektivne. Dakle, to što sad kad mi ovde pričamo za nas, možda od ovih 100 žena koje smo videli u Blicu, možda 20 njih ne bi bilo tu, a znamo neki 20 drugih koje bi bilo. Dakle, kako se te liste rade? Tako što se krene od prošlogodišnje liste i onda novinari iz te redakcije dogovaraju, razgovaraju koje... Mi smo ih pozvali, ali rade trobroj, pa onda nisu imali vremena, ali da nam objasne. I da, dakle, različiti su tu uticaji. S obzirom da smo mi velika grupacija i radimo sa puno kompanija, mi znamo kako to ide. Znači, imate različite ljude. Imate ljude, kao što je ovo što Slavica kaže, oni uopšte i ne vode računa o tome, pa se iznenade kad se tu pojave. Međutim, imate i druge koji vrlo brinu o tome. A kako to brinu? Pa tako, znaju da će te liste biti objavljene, pa onda se trude da do tih novinara dođu, da im pošalju poruku, da se pojave negde, da budu uviđeni. Koliko je takvih od ovih 100? Pa ja mislim jedno 30-40% sigurno bude takvih, da. E sad, ovo nije samo naš izum. Svuda u svetu postoje liste. Doći ćemo i do tih svetskih. To je vrlo popularno i, kako kažem, dobar način, neki način da se skrene pažnja. I mislim da od svih ovih lista koje se objavljaju kod nas, ova lista o moćnim ženama je najbitnija. Najbitnija. Dobro, sad ćemo da vidimo i zbog čega i čemu to služi. Ali evo da preletimo vašu biografiju, to ne mogu na pamet, zato što je... onako poprilično ima stavki. A malo i vremešna. Potpredsednica SPS, narodni poslanik, bivši ministar bez portfelja u vladi Republike Srbije, bivša ministarka zdravlja u vladi Srbije, bivša predsednica Narodne skupštine Republike Srbije, vršilac dužnosti predsednika Republike Srbije. Bili ste i direktorka klinike za psihijatrijske bolesti, dr. Laza Lazarević, ministar u vladi Srbije, zadužen za demografiju, populacijonu politiku, a od decembra 2020. specijalna savjetnica premijerke Srbije Ane Brnabić, zvanično najmoćnije
Jeste, prve na listi, što je sasvim, mislim, u redu i objektivno. Kad imamo ženu koja je premijerka, pa ko će biti onda najmoćniji, najuticajniji u toj godini nego ona? U kojoj ulozi ste se osjećali vi lično najispunjenije i najmoćnije? Pa, iskreno, ja sam se najodgovornije osjećala kada sam bila predsjednica Narodne skupštine. To je bila prva visoka državna funkcija. Ja sam pre toga bila direktor kliničkog centra u Kragujevcu, prodekan, prorektor i tako dalje. Dakle, bilo me je u obrazovanju, u zdravstvu, na nekim pozicijama. Ali kad sam shvatila da ću da budem, kad sam dobila obaveštenje da ću biti birana i verovatno izabrana za predsjednicu skupštine, mene uhvatila panika, naučila sam poslovnik na pamet za jednu noć i krenula u taj posao. A onda je većina imala 126 poslanika, dakle jednog samo više od polovine. I 4 godine je trajao mandat, tako da mislim da sam negde kroz rad na poziciji predsjednice Narodne skupštine, pa je onda Boris Tadić podneo i ostavku da bi učestvovao na izborima, pa sam vršila dužnost predsjednika države. Tako da su ipak to državnički gledano najviše pre svega funkcije, ali mislim da sam kao speaker, dakle predsjednica parlamenta, prosto naučila šta znači težina posla koji može delovati vrlo lagodno za one koji gledaju, a suštinski je vrlo zahtevan. A kako je biti na čelu države, pa makar i tako kratko? Pa znate što, nije to baš ni bilo kratko. Za mene je 2 meseca, ja sam jedva čekala. Pa dobro, vama je ko 20 godina. Samo sam jedva čekala da se završi i da se ništa krupno ne dogodi za to vreme. A znate kako je to veliki uspjeh bio? Jer ja sam gledao neke podatke. Dakle, na svetskom nivou učešće žena 1990. godine je bilo u proseku 10% u parlamentima svetskim, a 2017. se popeo taj broj na 20%. Od toga, recimo u Americi, u njihovim je 19%. Tako da je to stvarno veliki uspeh kad imate ženu na čelu skupštine, uopšte generalno biti žena u zakonodavnoj vlasti. Jedine dve zemlje gde imaju žene u većini u parlamentu su Ruanda i Bolivija. Ne znam zašto je to tako, ali jedino u tim dvema zemalja imamo preko 50% žena u parlamentu. Zanimljiv podatak. Dakle, jedva ste čekali da pregrmite ta 2 meseca. Da, ta 2 meseca su mi, iskreno, nisam se prosto osjećala sposobnom. Znate, vi ste i vrhovni komandant oružanih snaga u to vreme. Kad sednete i razmislite šta ste sve vi u tom trenutku, je li tako? Samo sam, kažem vam, želela da što pre to prođe, da se što pre završi i da se ja ipak vratim na neke pozicije gde se osjećam malo sigurnije i lagodnije. Vrlo su to odgovorni, izazovni poslovi, što je čovek, što je vremešniji, što ima više godina, sa većom nekako strepnjom prihvata tako odgovorne pozicije. Da, negde smo. Ili biste opet prihvatili tako nešto? Pa dobro, to je kao da me pitate da li bih opet sa bivšim suprugom. Ne bih. Pa dobro, odlično vam je poređenje. Ne bih, zaista ne bih. Da, dobro. A i ako vi, ne biste sudavali. Tako je, tako je. Ne biste stavljali potpis. Da, pa to što sam već bila, mislim, kako vam kažem, bila sam i gotovo je, tu sam dala. Sažvakana priča, što kažem. Šta sam mogla da dam. Prešli ste igricu, što bi rekli mladi. Pa otprilike tako. Dobro. A kažite mi, šta znači za vas najmoćniji? Evo, i kad uzmem i za vas šta znači, a kada pogledate ova imena, do kakvog zaključka možemo da dođemo? Dve stvari su tu u pitanju. Dakle, šta znači najmoćniji? Za svakog od nas znači nešto drugačije. Ali ako gledamo šta bi po nekoj definiciji uopšte u našim životima značilo, to su ljudi koji imaju uticaja na živote drugih ljudi. I sad ti uticaji mogu da budu kroz politiku, kroz javni život. Ovde se najčešće gleda ovo što Slavica kaže, iako ona nije u javnom životu, ona je i danas prepoznatljiva osoba koja ljudima stvara utisak moći. U tom smislu, zašto često ljude imate na listama koji više ne viđemo u javnom životu, a oni su i dalje na listama? Zato što oni stvarno i dalje imaju moć. Možda oni nemaju operativnu moć da komanduju, kao što je Slavica tad bila mogla vojsku da digne. Sada ona to ne može. Ali i dalje Slavica može da pokrene neke teme. Jer evo sad, mi smo se šalili tu sad da se nešto desi, se sapletemo ovde. Ljudi bi to gledali da je Slavica uradila ovo ili ono. I zato je Slavicin uticaj i dalje tu, jer ona može da pokreće neke teme koje obični drugi ljudi ne mogu svakog dana. Ono što je drugo zanimljivo, ne znam koliko ste gledali detaljno, recimo ovu listu Blica. Šta je zanimljivo? Evo mi je.
Ne znam da ste videli da manje od 10% žena na toj listi su žene koje su uticajne u biznisu. I to opet nije ni čudo. I svetska praksa pokazuje, odnosno svetski prosek je isto manje od 10%. Dakle, žene stiču emancipaciju, ali Michelle Obama je imala svoju jaku priču koja je gurala da nema ženske emancipacije dok nema ekonomske slobode. I mislim da ta priča pokazuje još uvek koliko žene, ajde da kažem nekako, zaostaju jer još uvek ne upravljaju ekonomskim bogatstvima i resursima, a to se menja. Sad sam baš skoro čitao knjigu 2030. Profesora Savortona, ima prevedena je na srpski. Kaže da 2030. godine, što je tu, evo, iza ćoška za nekoliko godina, žene će, s obzirom da žive duže i da je u celom svetu proces emancipacije prisutan, biti čak i više u bogatstvu ekonomskom nego muškarci. I da će to drastično da promeni način kako će funkcionisati svet. Jer žene drugačije investiraju, žene drugačije upravljaju novcem, brinu o zdravlju, o edukaciji, manje se klade, nisu sklone rizičnim investicijama kao muškarci. Tako da, ceo naš ekonomski svet će se menjati, a pod uslovom sad koji imamo da je žena još uvek vrlo, vrlo malo u biznisu. Naravno, i u politici bi trebalo da ih bude više, jer u mnogo nekim drugim profesijama žene su dominantnije. Zdravstvo, mediji. Pazite, mediji je dominantno ženska profesija. I to ne samo u ovim našim krajevima, nego i šire u svetu. A mediji su ti koji kreiraju javno mnjenje. Dakle, svašta će se tu dešavati. Moraš li da budeš u politici izgleda da bi bio jedan od najmoćnijih? Pa moraš da budeš u politici u ovakvom okruženju kako je sada. Dakle, možeš da budeš i van politike, ali možeš da budeš onda na jakom uticajnom biznis poziciji da upravljaš velikim brojem ljudi, velikim ekonomskim resursima da bi moglo da pariraš nekome ko je u politici. Vi ste, Slavice, tad kada ste izabrani za predsjednicu parlamenta, to je 2008. Tad ste bili u top 10. Ste ušli. Pa jes. I to je bilo... To je najviša pozicija. Zato sam se ja malo iznenadila, zato što je to lista za 2021. Prvu, da. Međutim, razmišljam kad odem na pijacu i kupujem, onda mi prodavac kaže, ministarka, kako ste? On me čovjek doživljava kao ministarka. Ministarka za njega, da. Da, a koliko je poziva da završim nešto, da ubrzam postupke pred sudom, da zakažem neke zdravstvene preglede, da se lično uključim u neke tokove, u nekim mestima. Da, to ste vi i dalje na listu. Da, tako da, mislim, ima vrlo logike da ne morate vi baš biti, bez politike se ne može naći verovatno na toj listi, ali ne mora to biti aktuelna politička pozicija ili biznis pozicija jako visoka u toj godini. Negde prošlost pa i naznake budućnosti determinišu poziciju žene u jednoj godini. Ali evo što još može da bude moć. Videli ste na 100. mestu je mlada glumica Milena Radulović. I sada znamo, nažalost, pretpostavljamo zbog čega, zbog svega onoga što se desilo. Da li bi se ona, pretpostavljam da se ne bi našla na listi, da nismo imali tu priču, a sa druge strane ne bih da umanjim njen značaj. Naprotiv, mislim da zbog celog talasa osnaživanja koje je pokrenula bi mogla i da zauzme mnogo višu poziciju. Ali evo, to je, na primer, za mene je to moć. Apsolutno. I mislim da ona tu je nisko rangirana, s obzirom da je sada, evo, ona ličnost godine po jednom drugom ponedeljniku, ona je ličnost godine čak ove godine, jer je pokrenula neke stvari, videli smo se posle toga i neke druge. Uticala na... Tako je, i neke druge žene su se ohrabrile da prate taj put. Jednostavno, mi smo društvo koje zahteva promene. Mi smo dosta, iako mi svi mislimo da živimo u jednom modernom društvu, mi smo konzervativno društvo, mi se menjamo. Ali evo, recimo, ja imam situaciju, ja vodim tim ljudi u tih 7 mojih agencija u 4 zemlje, gde je 110 zaposleno, od toga je 80% žena. I ja kad to ljudima kažem, kad kažem da od nas 15 u kolegijumu ima 2 muškarca, sve ostalo su žene, ljudi ne veruju da to postoji. I kao, da li je to moguće? Pa zašto je to tako? Zato što jednostavno u ovim našim poslovima komunikacije, čime se ja bavim, žene su moćnije, fleksibilnije, pametnije, brže razmišljaju nego što to rade muškarci. Mislim na rukovodećim mestima. I na rukovodećim mestima. I uopšte ne vidim razlog zašto ljudi, evo kao i vi pitate, mislite na rukovodećim mestima. Pa zašto da ne? Ako je 80% žena u toj firmi, 80% treba da bude i na rukovodećim mestima. E, to je ono zašto mi, a pogotovo u Srbiji, ja mislim ceo Balkan,
treba ovakve liste da guramo, da pričamo i o ženskoj emancipaciji, da pričamo ne samo povodom ovog ili onoga, nego jednostavno mora stvarno, zašto nema 50-50? Zašto u parlamentu Srbije i koliko stvarno žena koje su sada u parlamentu Srbije stvarno imaju političku moć, a koliko su tu samo slovo na papiru da bi imali muško-ženski balans? Da ne pričamo o biznisu. A pogledajte zdravstvo. Tu su žene pokazale i u COVID-u i u svemu ovome da mogu, ne jednako, nego mnogo bolje od muškaraca da nose pritisak. I mislim da je to neka stvar koju mi stvarno treba mnogo češće da pričamo i mnogo češće da se, kao kažem, upitamo. Kažu da smo se pomerili u tom smislu da ima više žena na rukovodećim pozicijama, ali da što se plaćanja tiče i što se tiče zarade, nismo još uvek na nivou na kom su muškarci. Eto, znate kako je? Pre svega žene imaju treću smenu u kući. Jer mi još uvek kulturološki pripadamo onim društvima gde je prirodno da domaći zadatak pogleda pre mama nego tata. Da ode na roditeljski pre mama. Da ode na roditeljski sastanak, da ako imamo bolesnog člana porodice, da će to biti žena koja će zakazati i odvesti kod lekara, kuvanje, pranje, peglanje, još uvek ili će se mama organizovati ili će ona to lično raditi. Tako da, apsolutno, žene su opterećenije. E sad, ako treba da se uzmu neki slobodni dani za potrebe porodice. Dakle, plate su potpuno iste za iste poslove, ali će mama pre otići na bolovanje. Tako da su ukupna primanja žena na potpuno istim pozicijama i u istom socijalnom statusu u celini niža. To se baš najbolje ne razume i onda se izlazi sa tim podacima. Nije istina, kod nas žene i muškarci imaju istu poziciju. Formalno da, ali suštinski žena je još uvek onaj stup porodice koji rešava probleme, pa prema tome često je nema i često njena postignuća na radnom mestu nisu onolika kolika bi bila da ima zaista identičnu poziciju. I onda kada se jedna takva žena izdigne i nađe se, na primjer, na ovoj listi ili bude na nekoj rukovodećoj poziciji, ona dobije i veći aplauz od muškarca možda na istoj, zato što znamo da ona ima, što kaže Slavica, i treću smenu. Jeste. Ja to gledam svakodnevno kod nas u kompaniji, kažem, jer evo 20 godina funkcionišemo i mnogo je žena prošlo i tu. Najveći problem i najveće usporavanje ženskih karijera jeste taj period trudnoće, ostajanje u braku i posle toga kada one podižu tu decu. Jer definitivno to je neko nepisano pravilo gde malom decom uglavnom se bave žene. Porodicom bave se žene mnogo više nego muškarace. I onda onim ženama koje nemaju decu često je lakše mnogo nego onima koje rade, da ne pričamo muškarci i žene. U istoj kući dvoje ljudi koji se bave poslom, bilo javnim, bilo biznisom, uvek je ženama teže. I češće ćemo naići na ženu koja je zbog toga što se više možda u nekom trenutku posvetila studiranju, učenju, usavršavanju, poslu, ostati bez potomstva, neudata, nego što ćemo to sresti kod muškarca. Se slažete ili mislite da se i to... Pa, urađena je jedna analiza kada je bio poslednji popis, to je bilo 2011. godine, i žene koje su imale visoko obrazovanje, a bile su u životnoj dobi između 30 i 33 godine, pitane su, a nemaju dece, da li planiraju i ako ne planiraju, zašto ne planiraju potomstvo. Boga mi, blizu 30% njih je reklo nemam poverenja u partnera. Dakle, taj partnerski odnos u obavezama koje je žena sebi kao jedna emancipovana osoba nametnula, iziskuje zaista i partnersku podelu posla oko svega, pa naravno i oko porodice, odluke o roditeljstvu i tako dalje. Jeste, jeste. Tako da, zamislite, jedna trećina obrazovanih žena ima strah što nema partnera u koga ima poverenja. Muškarci se bave drugim temama i ja zaista mislim kad žena bude više u pozicijama gde se odlučuje, da će svet biti humaniji. Ja to isto mislim, jer svi podaci pokazuju da žene drugačije se ponašaju, drugačije vladaju kad vladaju. Imali smo primjer i Margaret Thatcher i Merkel. Ne znam da ste to negde primetili, da su one obe vodile konzervativne partije, znači desničarske partije, i obe su bile hemičarke. Sad, kako je to ispalo tako, ali uglavnom one su promenile jedna Britaniju, druga Nemačku i Evropu. Pa upravo sam htela i da pređemo na svetske žene. Ko bi bio za vas najmoćnija žena na svetu? Pa još uvek Merkelova. Je li ona još uvek? Ja mislim da.
Koliko će se zadržati na toj poziciji moći? E pa sad to zavisi od toga šta se bude događalo u Evropi. Hoće li kao vi narednih? Ja mislim da, znate, brzina događanja može da stavi zavesu na činove koji su prethodili, jer malo ima tu i pozorišta i svega, ali suštinski mislim da su nekako indirektno životi svih nas zavisili od politike ipak Evropske unije, a prva ličnost Evropske unije je bila ona i mislim da u ovom momentu nema dileme da je to ona. Za mene ona. Da, i nekako su i muškarci je doživljavali potpuno ravnopravno, kao ravnopravnog sagovornika, kao nekog od koga imaju šta naravno da čuju, kao lidera najmoćnije. Ali su je zvali Gvozdena Lady, zvali su je još, tu je bilo nekih i malo pogrdnijih naziva, zato što žene koje su lideri prolaze kroz gušći filter nego muškarci. Jer kad vidite mladog čoveka, mladića, neko ko je sposoban i hoće da se nametne, oni kažu vidi ga rođeni lider, vidi ga budući predsjednik. A kad vidite devojku koja je takva, vidi je kakva je oštrokondža, vidi je kakva je ono. Tako da, ali tu se stvari menjaju. Mi moramo gledamo malo širi kontekst. Pogledajte influenceri, influencerke, ovi koji kreiraju svest naše dece. Tu je već drugačija priča. Tu su čak žene dominantne, odnosno devojke dominantnije su u nekim stvarima za neke oblasti nego što su muškarci. Druga stvar, pogledajte šta su dve trenutno najmoćnije žene u biznisu. Znate koje su? Koje? Melinda Gates i Mackenzie žena od Bezosa, Mackenzie Bezos. Da, da, da. I one kako su se razvile, to svoje bogatstvo počele su na drugačiji način da koriste nego što su koristili njihovi supruzi dok su upravljali celokupnim bogatstvom. I to su vam zanimljivi pokazatelji šta, kako su sve tako. Na Forbesovoj listi od prošle godine Angela Merkel, Kamala Harris, Ursula von der Leyen, Melinda Gates, Nancy Pelosi i mnoge druge. Ja imam velike očekivanje od Kamali Harris, iskreno, jer mislim da je ona osoba koja će biti verovatno sledeći američki predsjednik i vrlo me, ne bi mi iznenadilo uopšte da u sledećoj predsjedničkoj kandidaturi vidimo nju. E, sa druge strane, da li će i biti dalje bivši predsjednik američki u toj priči, ali onda bi to bio veliki onako jedan spektakl gde bismo imali ženu iz jedne nacionalne manjine, sposobne, koja je u politici ozbiljan faktor. I s druge strane, zabavljača, šoumena, koji se već pokazao takav kakav je bio kao predsjednik, mislim, na Trumpa. Ko su za vas još veoma moćne žene kojima se divite kada govorimo na svetskom nivou? Pa dobro, znate šta. Ja sam nabrojala ovde par, ali složili biste se, pretpostavljam, sa ovom listom. Složila bih se. Negdje mi se čini da kad govorimo o moćnim ženama, sport je izuzetno značajan segment života. Možda malo treba gledati sportske rezultate i žene u sportu uopšte. I znate, svet umetnosti, književnosti, tu možda treba još potražiti. Ja se prosto ne usuđujem da ne bih pravila neku diskriminaciju, jer ih zaista ima puno. Ali možda u svetu treba razmišljati o tome da to nisu osobe koje su završile jedno svoje umetničko delo ili jednu svoju sportsku aktivnost, nego imaju i taj faktor trajanja koji je isto bitan i onog momenta kad više nije u profesiji aktivno kojom se inače bavila, ona se obično bavi edukacijom mlađih, tako da možda treba razmišljati eto o takvom tipu žena. A kada govorimo o tim listama, prošlog vikenda smo razgovarali o ličnosti godine, naslovna strana Financial Timesa i Time-a, Elon Musk. I to su takođe, to je u prevodu jedna od najmoćnijih, pretpostavljam, ličnosti, tako i doživljamo, čovjek koji je uticao na živote svih nas, tako kažu. A imali smo na tim mestima, bila je i Greta Thunberg, koja... Da, koja nema. Kada ste pomenuli sportiste, pa sam se nje setila. Pa eto, Greta bi, na primjer, mogla biti jedna od... Bez obzira što smo mi još uvek podeljeni oko toga da li su njene poruke uvek uvremenjene ili su možda čak i zakasnile po nekima, mislim da bi Greta isto mogla biti jedna od ličnosti koja bi, eto,
mogla da zauzme na visoku. Pazite, kod Ilona Maska, on je imao jednu ženu pa se vraćao njoj, odnosno ponovo su bili, pa je imao posle toga jednu glumicu, pa se s njom razvodio. Inače, Ilon Mask ima petoro, valjda, sinova, petoricu sinova i imena su im, znate, po brojevima. GHO, ja sam, i onda je skoro bilo njegova priča da treba da čovečanstvo rađa što više dece, jer ćemo početi da izumiramo. Od ne znam koje godine čovečanstvo će početi da se smanjuje, što imamo ceo sada situaciju, jer je prosečan broj dece i u Kini i u Americi ispod dva. Znači čak i negde ispod jedan. Što govori da će čovečanstvo da krene se smanjuje. A zašto? Glavni razlog je emancipacija žena. Jer žene više se uključuju u društvo, školuju se, bave se biznisima, poslovima javnim. I gde je najveći procenat rađanja dece? U sredinama gde su žene zatvorene u kući, gde žene nemaju pristup javnom životu. Tako da budućnost će zavisiti od dalje emancipacije žena i uopšte ceo balans u svetu, šta će se dešavati sa svetom, da li će biti prenatrpan, prenasiljen ili neće, zavisi od toga koliko će žene uzimati pozicije. I ovo što mi vidimo sada samo na vrhu ledenog brega, suštinsko je dole, tektonske promjene koje se dešavaju u celoj Aziji, sad ćete i Afriku imati, jer mi ćemo od 2030. godine najveći, najmnogoljudniji kontinent će se sa istoka, sa Azije prebacivati na Afriku. I tu će svašta da, kao kažem, utiče na svet i na razvoj sveta, a ja mislim da u toj celoj priči žene će biti sve jače i jače i mi tome treba da se prilagodimo i mislim da mi kao konzervativna sredina ne radimo dovoljno na tome i mislim da je to glavna poruka koju mi treba ovde danas da pošaljemo i Slavica i ja, da ova zemlja mora da se okrene. Nema veze što će to nekom da deluje kao to je forma, kao broj žena u parlamentu, iako ne učestvuju. Ali to je jaka poruka za mlade ljude, za devojke koje dolaze da su im vrata otvorene i da treba da izbore svoju poziciju. Pa evo, sada kada govorimo o ženama u politici, ima li ih, sve ih više? Sve ih je više, ali što kaže i Miljanović, prosto trebalo bi da imaju, da nisu samo tu mnoge kao broj, da nisu ispunile tu kvotu, nego zaista da se u nečemu pokažu. I evo sada imamo, kada ste rekli da se trebalo bi da se izbore za svoju poziciju, na 85. mestu je Nevena Đurić iz Srpske napredne stranke. Ona je u jednom trenutku doživjela popularnost zbog njenog nastupa u jednom TV duelu. Pa je li to iskakanje o kome pričate? Jeste, ali mislim da nije dovoljno. Evo, malo pre baš sam... Je li dovoljno to da bi se ona našla sad u prvih 100? Pokazalo se da jeste, ali šta će biti dalje sa njom? Ona je sad i napredovala, tako je. Jasno, ali šta će biti dalje sa njom? Da li će ona sutra stvarno biti neko ko će zameniti Aleksandra Vučića? Evo kako govore žene kad su na uticanim pozicijama. Šta kaže Slavica? Bila je dva meseca, što nije uopšte njoj se činilo dva meseca. I nije bilo sve jedno. Tako je, i jedva je čekala da se završi to, da izađe iz te moći i vlasti. Kad bi vam jedan muškarac na takvoj poziciji nešto slično rekao? Rekao, najveći broj muškaraca bi bilo u varijanti, ma ja sam za dva meseca, svašta tu, kičmu sam polovu, ugradio sam se, ma mogo sam ja i dalje da guram, ali eto, za dobro bi državljan. Ja sam se posle čak i kandidovala. Tako je, to vam pričam. Zato vam kažem, problem kod nas još uvek, jer i žene su negde mnogo realnije, mnogo smirenije i negde bojažljivije, jer mislim da to treba da se ide dalje. Ne znam da se sećate situacije kada je bivšoj predsjednici Skupštine u jednom trenutku sevnula šlic i to je NIN sliku, to je bilo još u vreme prethodnih vlasti. Iz Užica je bila predsjednica Skupštine. Nataša Mićić. I šta je tu bilo, cela varijanta, ja se sjećam toga jako dobro i gledao sam baš iz tog komunikacijskog ugla, čak sam analizirao posle nekim studentima reakciju. Dakle, ja sam očekivao da im, kad su to nju slikali, šta će da bude njena reakcija. Pazite, ona je tada isto bila predsjednika Skupštine, to je bilo vaše ono vreme ubistva Đinđića, pa je bila najmoćnija u tom trenutku žena. I šta je javnost zapazila iz toga? Kako su njoj dobre noge, Michelle Kidman ili već kako su je... Nicole Kidman. Nicole Kidman, tako je bilo. Tako je. I vidite, i umjesto da to ona u tom trenutku reaguje i kaže
super što ste slikali moje blepe noge, ali ja sam ovde vlast, ja sam ovde predsednik Skupštine, dajte da pričamo o politici. Ne, ona je tad krenula da se brani, pa zašto vi meni to, pa nemojte vi da ono... Hoću vam kažem, i takvi događaji pokazuju da su žene još uvek u zemlji Srbiji same od sebe u tom modu da su muškarci predodređeniji za politiku i za upravljanje, što apsolutno nije tačno. I mnogo više se mediji bave... Ali su kritičnije, znate. Tako je. Kritičnije su, imaju to jedno osjećanje potrebe da budu objektivne prema sebi i da ne precenjuju svoje potencijale za razliku od zaista većeg broja muškaraca koji će uvek reći da je i najbolji... Iako daleko od toga da su... Da, da, da. Prosto muškarcu je često teško, kad je posebno na nekoj poziciji, da kaže ja sam prosek, ali me iznedrila neka okolnost. Ja se sećam trenutka kad su mi rekli bit ćeš predsjednica Skupštine. Verujte mi, drhtala sam. Od osjećanja odgovornosti, jel mogu da ne budem? Kaže, ne, ne, bit ćeš svakako. Znači, dobila si otprilike zadatak, to vam je u politici i tako. I kažem vam koja je bila moja prva reakcija. Da uzmem poslovnik, da ga naučim na pamet, da sutra kad sednem, da prosto se ne obrukam, da ne obrukam državu, jer više niste ličnost. Vi onda predstavljate državu. Pa ali nisu ni sve žene baš takve. Pa dobro, samo da vam kažem, najveći broj žena koje su na ovoj listi, verujte, jesu takve, i mi imamo nekad odbrane neke, pa onda slika bez tona govori da imamo neki prkos, šta ćemo, moramo nekako da se branimo, ne moramo uvek baš odgovoriti na svaku kritiku verbalno, nego imamo pozu ponekad, ali da znate da je veliki broj zaista uspešnih žena i u biznisu i u politici, ja prosto sa njima se poznajem, sarađujem sa njima. To su jako odgovorne i najčešće skromne žene koje češće moraju imati pozu koja potpuno ne odgovara njihovoj istinskoj prirodi da bi prosto odbile napade od sebe i da bi prosto delovale moćnije nego što jesu. Tu imate i fenomen lepih žena. Dakle, ja sam upoznao nekoliko ozbiljnih menadžerki koje su imali taj problem i koje su svoju lepotu namerno krile kroz svoje ponašanje da bi ih muškarci ozbiljnije shvatili kroz posao koji rade. Jer kad vidite lepu ženu, naravno neka... Ne može biti i lepa i pametna u isto vreme, hoćete to da kažete. Apsolutno, onda s druge strane... A muškarac može biti i lep i pametan i mačo i sve. Onda s druge strane, takve žene imaju probleme da se brane od muške, kako kažem, želje da tu s tom ženom imaju nešto drugo osim biznisa. Tako da je to sve vrlo komplikovani odnosi kada imate uspešnu ženu, ali mislim da je to proces koji ne zaustavljaju i mi samo treba da ga pomognemo, jer nema Srbiji napretka dok ne bude više žena u moći u Srbiji. Pogledajte, izvinite, našu prvu damu. Znate koliko ljudi uopšte ne zna kako izgleda Tamara Vučić? Ona je u svom poslu vrlo kvalitetna, radi u ministarstvu spoljnih poslova. Jedna potpuno diskretna osoba, da. Jer nekako, bar moja generacija se vaspitavala kako treba da... Model za prvu damu je bila Jovanka Broz, koja uvek ima pored predsjednika. Vi, prosto, sve se to menja. Dakle, ona je i profesionalac, i majka, i uopšte njene aktivnosti, iako ih negde ima u javnosti, one su vezane za humanitarna pitanja. Ona je, na primjer, kreator ideje da se pravi jedna velika institucija koja će brinuti o deci ometenoj u razvoju. Ali vi toliko malo o tome znate. Ona je to tako diskretno inicirala, pozvala stručnjake različitih profila. A pritom je to važna funkcija. Kako ne? Mislim, toj funkciji se pride veliki značaj. Kako da ne? U svetu je prva dama i izuzetno značajna pozicija. Međutim, uopšte naše prve dame, pa i ranije. Da, imali smo fondaciju Dragica Nikolić. Ne znam da li to... Imali smo i predsednika Tomu Nikolića. Jeste, imali smo i predsednika. E ovako, kada govorimo o ličnosti godine, ko bi za vas mogao da bude ličnost godine kada govorimo i o Srbiji, ali i planetarno? Ove godine koje je za nama. Mislim, da ne bude sad na prepad, o tome ipak treba promisliti, ali mogu da vam navedem šta su mi, recimo kada smo razgovarali o toj temi, bio baš i Robert Čoban tu, pa su
pominjali i recimo šta je obeležilo godinu, to je korona, pandemija, lekari, medicinski radnici, to je bila jedna od, to je bio jedan od predloga. Takođe vezano za životnu sredinu, za čist vazduh. U kom pravcu biste vi išli? Ja bih išao, nemam ime da vam kažem, ali bih išao u pravcu novih tehnologija i onoga što se dešava u, ajde da kažemo, tom globalnom svetu. Proizvođači vakcina, odnosno naučnici, ne proizvođači, možda koji su izumeli. Pazite, vi znate ko stoji iza Pfizer vakcine. Turci, koji, bračni par. Jeste. Turaka u Nemačkoj koji su, to je ovaj biotek ili već kako se zove kompanija koja je sa Pfizerom napravila. Jesu li ti ljudi koji mogu da budu koji zaslužuju? Ja sam siguran da ta žena za koju vrlo malo ko zna da je supruga, a i ona je naučnica, zajedno sa njim su radili na tome, da je to žena možda koja zaslužuje takve pohvale, ali mi to u svetskim opet razmerama ne znamo, niti se neko mnogo time bavi, jer jednostavno nije toliko interesantno za priču koliko je interesantno, ne znam, Kardashian family koja pari i žari dalje, jer to sad deca, naslednici, sve to, to vam je po internetu i dalje moćna imperija koja radi. Tako da, hoću vam kažem, mislim da mi treba da gledamo šta se dešava u onom svetu koji formira javno mnjenje mladih, jer će to biti ono što će nam se dešavati i gledati. Gledajte TikTok, gledajte šta deca gledaju, ko tamo vlada, šta se tamo dešava. I ti likovi su oni koji će nas... Pa šta to sad znači? To znači sledeću stvar, da mi živimo u mnogo povezanijem svetu. Naša deca žive u mnogo povezanijem svetu nego što smo mi ikada ranije živjeli. Da našoj deci svetski likovi predstavljaju uzore. Bilo muški, bilo ženski. Mnogo više nego što su nama, jer mi smo tada imali problem i sa jezikom mnogo veći, naravno da nismo imali, mi smo gledali tri kanala kad smo bili mlađi, pa posle toga uvek smo bili vezivani za domaće, isključivo javno mnjenje. Sada naša deca gledaju svet. I ono što se dešava na svetskim meridijanima, njima dolazi na telefon i oni žive taj život. I mi to treba da nam bude svesni. Ja se zato radujem i mislim da će naša deca biti mnogo veći svetski građani nego što smo mi. A kod nas? Jeste to namjerno izbjegli? Pa, kod nas je i dalje... Može isto, ne mora da bude ime. Možete kod nas je i dalje sve vezano za politiku. Politika je glavna moć. Politika je nešto što formira, ajde kažemo, na najbrži mogući način javne ličnosti. I mada ja iskreno više verujem u ono sporije, a to je biznis. To je ono gde vi gradite svoju karijeru godinama, da biste posle 20-30 godina rekli, e, ovaj čovjek je nešto napravio. Ili možda izbili u ovih prvih 100. Tako je. I to kad izbijete tu kroz biznis, mnogo ste sigurniji i mnogo duže ostajete na toj listi nego kad ste u politici gde možete danas jesti. Jer evo ova gospođa... Osim ako niste gospođa Slavica Đukić-Dejanović. Slavica Đukić-Dejanović ima dugačak staž u javnom životu, tako da će ona još uvijek da bude i dalje ostane u tome gospođa ministarka. Gospođa ministarka. A kažite mi za vas, ko bi bio kod nas, da kažemo ličnost ili to, ne morate ime i na svetskom nivou, šta biste... Na svetskom nivou zelena agenda i digitalizacija su mi apsolutno. Dobro. Ali kreatori ideje da to mora biti praksa. I ja ne znam ko su oni. Ja zaista ne znam, kao što u svetu naučno-istraživačkog rada, mi ne znamo ko je zapravo zaista inicijalni, ko je inicirao ideju o tome kako vakcina treba da izgleda. Jer taj ko je kreirao taj model, on je zapravo ličnost. Mi njega ne znamo. Mi ovde ne znamo ko je taj ko je rekao da, digitalizacija jeste značajna jer smo bolje informisani, ali digitalizacija mora doći i do nekog ko živi na selu da bi nam poljoprivreda, na primjer, bila bolja. E, kreatori takve ideje da zelena agenda, dakle, gde god možeš posaditi drvo i vodi računa praktično o ekologiji i digitalizacija u praksi, to bi za mene za 2021. godinu možda bili značajni koraci jer su zaista počeli da preplavljaju svet. Što se nas tiče, mislim da je zdravstveni sistem i tu zaista
imam potrebu, lekar sam, da pre svega medicinskim sestrama koje su duše zdravstva u ovaj periodu korone čestitam na izdržljivosti, naravno svojim kolegama lekarima koji ne da su položili ispit, nego su prevazišli sami sebe u vezi sa Hipokratovom zakletvom. Mislim da zdravstveni sistemi zemalja koje su dobro organizovane zaslužuju zaista da ih proglasimo onako kolektivno pobednicima u ovoj godini i mislim da to kod nas zaslužuju lekari, medicinske sestre i svi oni koji rade u zdravstvenom sistemu. Slažem se. Šta ove sve žene ili barem tih 70% ako izuzmem ovih 30-40 što ste rekli da su preko veze završile na ovoj listi. Dakle, šta ih vezuje? Šta je ta glavna osobina, ako možemo jednu da kažemo, koju moraš da posjetuješ da bi nekada bio na ovoj listi, da bi te neko prozvao jednom od najboljih? Ja mislim upornost. Upornost da se istraje u tome što radite. Dakle, sad to je naravno vezano sa tim da ipak volite to što radite, da ste fokusirani, ali upornost da izdržite i da ne posustajete kada naiđu problemi. Jer jednostavno ne vidi se na prvu loptu šta ste vi dobro uradili, koliko ste dobro nešto uradili. To mora da se pokazuje, mora da se dokazuje. I s druge strane, ja mislim da sad budemo i do kraja iskreni. Da biste bili na nekoj listi, morate budete viđeni. Morate da imate imidž, morate da gradite svoj imidž i to je sad deo priče koji se odnosi na imidž svih nas, jer jednostavno u 21. veku vi možete budete fantastični. A ono vladar iz tajne, senke, ima i takvih, ali hoću da vam kažem, u 21. veku vi ne možete budete dobar majstor bilo čega ako niste dobar komunikator, da ispričate tu svoju priču. Jer ima toliko drugih kroz društvene mreže, kroz bogatstvo medija koji će se predstaviti da su dobri u toj struci u kojoj ste vi i bolji od vas, iako to nije tačno, ali znaju da pričaju priče, znaju da koriste komunikaciju, grade svoj imidž. Što bi rekli, prodaju maglu. Da li prodaju maglu, da li dobro prodaju sebe, to je druga priča i mislim da ako bilo ko želi da ikad bude na nekoj listi, mora da razmišlja o tome kakav mu je imidž i kako će da gradi svoj imidž. Umete li vi to da napravite? Pa, s obzirom da 20 godina od toga živimo i ja i 110 ljudi oko mene... Pa ne, nego baš da se nađe na ovoj listi. Pa, dosta je tu ljudi... Pitam za drugaricu. Dosta je tu ljudi koji su prošli kroz dobar trening da bi bili tu. Dosta ih je, ja. Dobro. Drugarica, inače, zaista zaslužuje da bude na listi, ali ne budimo baš pretenciozni mi koje smo na listi. Budimo iskrene, bez dobre komunikacije sa vama, sa medijima, koliko god da radite i šta god da radite. Kad kažem dobra komunikacija, ne mora ona biti uvek afirmativna po ono ko će se naći na toj listi. Ali ono koga nema u medijima, njega nema na listama. Dobro, tu bih ja dodao samo još i društvene mreže, jer sada možete i sami da gurate neke stvari. Naravno, opet morate da budete i viđeni kroz to, ali i društvene mreže su sad stvarno postale medij za svakog od nas, odnosno za svakog ko želi da bude u javnosti, da može i to da gura, ali mora bude aktivan i mora da zna šta radi. Ovo bi bio idealan zaključak ovog razgovora, da mi sad nije palo na pamet još jedno pitanje, pošto je gospođa profesor dr. Slavica Đukić-Dejanović ovde, kada ste pomenuli čelična lady, Angela Merkel i to. Koliko zapravo ima istine u tome? Možda bolje prvo da pitam vas, pošto niste stručni, da date dijagnozu. To je sada moguće. Dakle, koliko ima istine u tome da su žene surovije kad im daš malo vlasti ili nekad im daš kada zasluže osvoje tu neku vlast koja je još koja god bila. Dakle, koliko ima istine u tome? Vrlo malo. To je čist stereotip. Jer i žene su, i među ženama kao i među muškarcima imate surove žene i divne žene. I ovo što mi pričamo, u procentu generalno su žene blaže i drugačije su fokusirane od muškaraca, ono što smo već pričali. Ali i među ženama ima jakih, dominantnih žena koje vole da... Ali to uopšte ne može da se priča i to je jedan jak stereotip. Kad vi vidite uspešnu ženu, kažete ona je gonič robova. Jedva je dočekala da dođe da maltretira ljude. Što je ona takva? Možda je ona i stvarno takva. Ali to reći da su žene takve na takvim pozicijama, apsolutno netačno. Dobro.
Pa potpuno bih se... Šta imate? Ima li nešto od toga u našoj ličnosti ženskoj? Potpuno bih se složila. Pa znate, Freud je rekao da onaj pojedinac koji nije bio majčin ljubimac teško može dostići visoke nivoe uspeha u profesiji kojom se bavi. Dakle, negde, ajde da pozovemo malku i porodicu, da ne bude baš sve individualno. Dobro. Iz te oaze sigurnosti iz koje krećemo, imamo različite pozicije. O surovosti o kojoj govorite, one žene, na kraju i one individualci, koji zaista mnogo postignu, a nisu imali podršku u porodici, oni može biti, imaju za nijansu više, ali žene i muškarci, ne žene više, imaju više oholosti. I to se može, naravno, objasniti dinamski, psihodinamski. Neću sada držati taj čas. Da ne ulazimo. Nećemo. Ali hoću da kažem da mnogo poruka za ponašanje, za odnos prema poslu, prema kolegama, prema javnosti, prema uspehu u jednoj ličnosti se ipak ponese iz porodice, ima i određenog genetskog potencijala koji je tu bitan. Individualna svojstva, sredina, bez toga nema života, naravno. Međutim, porodica je važna. Da, dobro. Hvala vam mnogo na odvojenom vremenu. Dobro, imala sam još dosta pitanja, ali već smo sve termine probili. Bilo je zanimljivo slušati vas i poučno. Hvala vam još jednom.